Bože moj, hoću kao hoću, ja njemu nikad neću stati reći izvinite. Znači, nikad. Svaki put kad me nagazi, ja ću ga nagaziti više 3 puta. Tako da nema nikakvih problema. Da. Ja ne diram nikoga, ako me dirne, idem na njega, 100% idem, znači nema stajanja. E, to je to. Ja te još jedan Eto, put, on je govorio još jedan put, Baju pozdravim. i došao je da ti tamo padneš na koljena i da mu se izvineš javno. E pa Ma ne nema, date mu se. ne, ne, pa nema toga ništa. Tu ja pravo jedan nešljiv ni 1%. Bog. Ja tebe još Tako. jedan puta pozdravljam, da mi bude živo zdravo i ti, tvoja porodica i familija. Kad se nađemo, poigraćemo, pozdravit ćete u live i to je to. Eto, okej. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. A osim toga što je tražila da su likvidirate i ti i ovaj opa, ja sam rekla bježi odavde, neću, ne želim posla s ovom ženom. Ja znam jedno, ja nisam ovde, da ti rekem, ovde u Krajini baš mala maca. Ja sve znam, znači tu ude, šta za prirode se počne dešavati, tamo dobijam poruke, dobijam informacije. Ali što se tiče mene, ja sam ispravio ko sunce i smijem vidjeti svakuda. Ja ne gledam iza leđa ko će mene povući i mene zašto upiti. Znači, ja samo tako to radim. Da. A ne bojim se nikoga kad sam ispravio da sam kriv, okej, okay, obično na sred ove čaršije grada. I ne bježim. Svak zna gdje je moja kuća, gdje se ja živim, kud ja hodam i javno se slikam i svaj dolazi. Ja se ne bojim nikoga. I gledam da budem svaki dobar. Da. Uvijek je budalo nešto bilo, ali ja gledam da nemam neki kontakt ljudima, da nemam svađe, ako možeš da sjedimo da popričamo normalno Naravno, koji je drugi. naravno. Ja sam bio tu, ljudi kada je Juda bio sam u zatvoru, normalno sam bio u zatvoru, ali zašto sam bio u zatvoru? Znači, bio sam ispravno u zatvoru za porez. Znači, nisam nikoga uzeo i prevaro, gdje sam otokom, bio sam za porez u zatvoru i to je to od mene. Pa bio je ali Begović nije za porez, ali eto bio i on A pa ne, ja bio je kažem za porez, predsjednik. ljudi, znaš kako je bio kad ti bio u zatvoru, ej. A ti kad radiš firmom, nešto to možeš očekivati da ćeš biti. Jedna ti je noga u životu, jedna ti je u zatvoru. Tako ti je u svom kovu autu. Jedna te Da. na slobodi, jedna te u zatvoru. Što Ne, ljudi meni je nema. samo me od nje odgurnulo njene petljavine, njene laži i poruke ujutru koje šalje i koje su različite na večer, isto ko i njen drug faća. Ma ne, što ti kažeš, ok, ona je takva bila, ona malo popije, pa onda ona zove, pa uključi se, pa priča glupost, onu, ti svilo što ona priča, na primjer, otvori se, pa psuje, sudiju, sudincu, pa ne. Jeste, ja sam je tad sam je molila, molim te, na WhatsApp je slala poruke, molim te, izađi iz lajva, još sam vidjela šta ljudi pišu, neću da je vrijeđaju. Izađi iz lajva, imam i tu poruku. Objasnit ću ti kasnije zbog čega. Ne, ne, Pa ti, ne možeš ti. ljudi, mi moramo znati, jedno, ako nešto pričamo ovde, da se ovo sve snima i da neko oprati. Slučaj sutra kad dođe, kaj, hajmo, znači, to je država, ljudi. Ja ne mogu ništa da pričam Da. protiv države, jer tu ja živim i država je u pravu kad te pozove da ja moram doći, a ne da ja psujem sudinci, mate u sudiji. Ti ako si muš, ko ješ Da. da odgovaraj za sebe. Znači, odgovaraj za sebe. Znači, ne možeš me šta zvati. Ja sam svjestan, ja sam punoljetan. Naravno. Ako nešto napravim, da će mene država pozvati, da će ja moram odgovoriti. I to je to, ne možeš ništa pametovati. Ona se otvorila, Razumijem. ona sve živo znade, ona blati onega, ona je korupcija, ovo, ono, alo, ti ne znaš šta pričaš, ženska glavo. Ma ona pere pare, ima tu svašta budu, ali nećemo. Po Ej, njoj večeras ona je biće slava, ja ne mogu, prilike, pa... ona je šila slava narod para tude. I ne znaš šta je, ona njoj jedan puta je puklo u mozgu, jedan puta je žena kada ti smije duže, gospodju mi sada, šta sam ja, nisam ja te Da. mrigo, sada daj mi pare, meni pozajem, ti si davala narod, nosi uda narod, uzmi one mi kuhu, torbe uzmi, šparete, uzmi veš mašinu, daj mu hrane, de onega, de uzmi djecu za školu, je li to ili nije? Da. I uči kako ja to Da. duže, nisi ti to dala meni? To je to. Žena upali maju, pa ona tam priča, vi napije se, ona samo šta priča, psuje, jebe. Onda šta će to prati, ja znam ko sam i to je to, nema me šta to bolje. Tač. Mi smo bili, kad je Ja bilo... priznam, kad pogrešim, evo i ti sa meni izvinio što si psovao, bio si iziritiran, ja vjerujem da bi ja tako postupila.
Šila, Bila sam natjelovana pogrešnim informacijama i imam ja te poruke, ja ću ih staviti na tiče mene, ja se na tvoj. Ako se nešto uvredio, ja se izvinjam još jedan put, evo ljudi, znači, ne želim da... Ništa, ti si bio iziritiran onim što je ona izgovorila i ja razumijem da čovjek u revoltu da to kaže i svaka čast. Na mojom mjestu ne bi možda bi ništa živo ostavilo, nek mi sve skrementala. Da. Ja kajem opet izvinio još jedan puta, ste uvredio još jedan put, se ja tebi izvinjavam, ali ta osoba nikako nije za pričanje, znači žena nikako nije u redu, znači ona svaka živo uzma, ona sve živo znade, a ništa ne zna. Znači tako ja ne... Je. Ne treba se izvinjavati kuda, znači znam da, da se bio iziritiran i vjerojatno bi svi mi tako... Tu ja idem, ja sam tude javno hodam, svakde izlazim, idem tu, ja se ne krijem nić, znači ja sam tu, mene zna i ono dijete u Beškućinu se rodi, evo hude. Da, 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 da. Gledam da budem svakim... Sve to stoji, ja samo kažem, nema potrebe ni da se izvinjavaš, ni da bilo šta govoriš, bio si izeditiran onim što, što ona priča, što laže, što, mislim, ja kad sam saznala neke pojedinosti, meni se mozak okrenuo, znači nisam vjerovala šta se tu dešava. I ja sve razumim ovaj tu, ali žena je nešto posebno, nešto tijela. Ja ne znam šta da htjela. Mi smo se družili, pili, tude i sve. Sa šta je tu htjela biti, ja nemam pojma, znaš. Sad ja mogu vikendom ono. I jedan put je to tako puklo i ona se ona počela na mene roziti, svađati ovo ono tamo vam. I onda otvorila priču. Ja sam mi pomogli, ona je snimala kako sam ja nju pokruo, kako sam nju ukruo, ovo, ona, joj, bez poruke, ljudi dolazi, pa ljudi sjeli gdje sam ja pričao sve, tu govorio sa njima, ona šalje, ja kajem, ja ljudi govorim, da. Snima sve, ja, što, u čemu je problem? To je da. To. Da. Pa ja, eto, kad sam radio, ja nisam imao ni jedne prijeve u stanici policije, jedna sam imao da me gledaš tko prijavio. Zašto će me prijaviti? Za 50 euro, 100 euro, što je dao, ja od njoj snimio. U čemu je problem? Ništa. Razumijem, razumijem. Čovjek mene zove, ako nisam dao, čovjek će mene zove tu da nisam dao. Ljudi prate sve na Facebooku. Ovo nisam dao što nisam dao. Da. Već je ovo nisam dao. I upravo da me zove, ako nisam dao. Ali ima, ja nama, tip dolazi, ja sam tada nama dijelim i snimam. I tako da sam, ja nisam zapetljavao s parama. Ja sam nama to dijelio. I to je ama to. Niko nije tjerao, meni nije jasno sa opom. Niko je nije tjerao da ona, da bude s tim čovjekom. Niko ja nije tjerao dao... da kupuje... Dom Perignon od 700 eura. Niko je nije tjerao da zove opu u sobu. I šta, da naplati sad što je opa bio s njom? Ma e, oni su bili tu, ona kaže 12-13 godina, on je hor bio čovjek i tu su nalazili se, družili se i to je to. Ja čovjeka stvarno nisam znao nikako. Ja pitam ko je opa, kad je čovjek tude. Kad je došao, kad je čovjek, ja sam taj opa. Ja njom zove, kad je bilo to, kad je jesu, ja za 300 eura izvolite. Ima njih pare, ona pa je... Ja sam saznala ko je opa i... Znam. Čovjek koliki problema. Onda je ona mene napala, sa njim zagovorila, ja došao u radnju, kome kada je gospodina, ona pričala tu u live. Joj, kad je ona mene napala, što ćeš ti sa tim kriminalcom, ovo, ono, ti se druži sa njim, znaš da je me dužan para, gospodju, to je moj kupec. Dolazi kome ne kupuje voće moj radnju. Mene ne zanima šta on ima Šejla s kim. To je moj drug, Šejla, izvini, mi smo dobro, a vas dvoje, ako imate šta, to vas dvoje riješite. Ali tako nije? Sigurno, pa sigurno. Ja ne mogu ići raspravljati tvoje priče. Evo, Udo se meni izvinuo što je psovao, ali ja smatram da nema potrebe jer iziritiran je bio. Ja sam imala pogrešne informacije, rečeno je svašta i čovjek jednostavno u afektu zdrmao sve što, što mu je bilo na pameti. I ja bi isto uradila. Ne, ja ti kažem sve, okej, okay, ja neću nike Šejla leta, ako bi čovjek nam udari nama, ja onda skačem, onda ide direkt. Ja onda idem, idem onda direkt. Ja nemam što, ali ako sam kriv, Allaha, nama javno se uključujem, izvinjavam se ljudima, to i ja znam prelit. Ja sam malo već ovog gospodina Adnala bio jednoć u vredlju. Bez veze, ništa ništim. Bez zato što sam rekao, ja kad sam rekao gotovo je, ja sad nisam čovjeku da se izvinim. Javno, ljudi izvinite, preletio sam, kriv sam i čao. Tako da sam i tu doradio nešto. Ja bih rekao, ljudi, nemojte to, ja sam kriv tu. Ali kad nisam, brate, kriv, onda nemojte, brate. Ja kažem, nemojte. Uda, hvala ti što se javio. Drago mi je da smo ovo raščistili. Ja volim sa svima da raščistim stvari, jer ima tu puno
spletki i ljudi koji pokušavaju gurnut klizeći neke stvari. Ja jedno samo kažem što... Meni je drago da smo riješili taj problem i evo ja ti iskreno kažem, ona kad je zatražila da se vas ubije, ja sam se tu povukla i svašta sam je ona govorila, napsovala, izvukla iz mene ono najgore što može izvući. Ma normalno, ja to, nekad je, pa to su malo velike riječi. Kad ti kažeš da je njegov... Naravno. Znači, tu je... Da, imaju te poruke Buda. Imaju, nije nikakav problem to, ja sam njoj rekla. Slobodno. Evo, ti radi sve što misliš da treba. Ti si to rekla i tražila od čovjeka. Ja ću ga sad nazvat i reću mu da ode u policiju i da te prijavi.